jubilarnom 50. filmskom festivalu Fest je došao kraj. Utisci se još uvek sumiraju. O atmosferi koja je trajala danima se još uvek priča i dalje se polemiše koji je od svih tih genijalnih filmova najbolji. Ukusi su različiti, ali svakako da je najteže bilo članovima žirija, Milošu Bikoviću i Tamari Dragičević, koji su morali da odluče koji će film odneti nagradu. Imali smo priliku da sa njima popričamo, a oni su nam preneli delić svojih osjećanja pre ceremonije. Velika je čast i bilo je prelepo i pogledali smo i morali smo da gledamo te filmove koji su uglavnom takmičarskom delu. Jedino što mi je žao što nismo imali vremena za ove ostale. Mnogo je bilo dobrih filmova za koje nismo imali vremena. Ali gledali smo sjajne filmove i mislim da smo doneli pravu, iskrenu odluku i da smo bili ujednačeni. Tamara je podelila sa nama celokupan utisak o filmovima koje je odgledala. Ja mogu da kažem da je novi, hrabri svet, slogan festa, odgovara i filmovima koje smo gledali. To jeste jedan hrabri svet i bilo je puno hrabrih debitanata i glumaca i reditelja koji su napravili sjajne filmove onako u centar sa svojim pričama i temama kojima su se bavili i to je moj glavni utisak. Zanimalo nas je i koliko je bilo teško doneti odluku. Pa bilo je dosta dobrih kvalitetnih filmova i glumački, da, mnogo dobrih uloga i eto, da, uvek. Veliko zadovoljstvo kad imate više filmova koji su zaslužili nagrade nego nagrade. Da. A to je bio slučaj ove godine. Kao što svi znamo, svaki žiri uvek pohvali sve učesnike i naglasi da su svi zaslužili pobedu. Ali Biković je ovog puta bio iskren pred kamerama Detoksika. Nije uvijek, znači. Nije. Ja, na nekim festivalima nekada jednostavno ne znate kome to date na birati između dva zla manje. Kako nam je glumac rekao, morali su mnogo ranije da donesu odluku, što im je otežalo posao. Žiri uvek mora da donesu odluku malo ranije da bi stigle da se urade nagrade, da se ugraviraju, da se obaveste pobednici, da dođu da ih pokupe ukoliko mogu. Tako da se uvek odluka donosi pre zatvaranja. Na festu je bilo mnogo takmičara iz različitih zemalja, pa nas je intrigiralo i da li je u filmovima bila uočljiva razlika u ponašanju i stavovima ljudi iz različitih krajeva sveta. Više sam primetio razliku u stavovima različitih autora nego u nekim nacionalnim karakteristikama. Postoji nešto što se samo, što se recimo primećuje, to je neki odblesak nasljeđa i tradicije određene kinematografije. Pobedu je odneo australijski thriller Nitram, reditelja Justina Kurcela. A nama ostaje samo da sa nestrpljenjem čekamo sljedeći Beogradski filmski festival, koji će se održati 2023. godine, a ne sumnjamo da će doneti kvalitetne filmove i zabavu, baš kao i ovogodišnji.